Mice više. Možete da kulturica zvati po slovo. Pa ovaj je Dragan Kamen ko da snim. Ne mogu. Sad će komentari dole, zna sam da su ove kurve. Top je. Taj šamar mi je najdraž. E Miljana kad je odjednom se stvorila. Da, a Miljana pada, kada se ona pada? Zato što je Marko snimio posebno kadrove za to, zbog toga, i oni odradili tako. A ona je bila više na kao, sad ću da ti zna pada toga. Šta? Ovo je bolje nego... Svejedno smo kažnjeni, sad ću dokad već sam kažnjen, onda ćeram do kraja, šta? Neću! Neću! Viki, jedan put opet ti šolj ostaje. Mića! Pa neće film ići na festival! Dobro, ne, ne! Evo, ako vam smeta, ja ću dizati. Ti si Jovana Čović, tako si rođena! Evo, ako vam smeta, ja ću dizati. Ma nije nego za glupo!